Dragi moji prijatelji, evo nas na lokaciji Monte Lusari, ski resorta Tarvisio, danas 17. februara, kada možemo da vidimo kako izgledaju uslovi kada nisu onako idealni, sa suncem i sa svim onim elementima koji daju vrhunsku performansu ove staze. Znači, imamo ograničene uslove vidljivosti i vidjet ćemo sada kako možemo u tim uslovima provozati ovu stazu. Mada, moram da naglasim da je kvalitet pripreme same staze i snega vrhunski. Normalno, obratiti pažnju na onaj deo koji podrazumeva bezbednost na terenu, dobro fokusiranje svih karakteristika, konfiguracije, staza je ključ. Ali vidite, dok se malo odmaknemo od vrha, odmah je situacija drugačija i odmah možemo da skijamo ritmom koji inače mi imamo ovde. Evo nas ovde. U ovom položenom delu, gde već imamo sunca i gde je stvarno sjajno. Normalno, moramo obratiti pažnju na veći broj skijaša koji se teže uočavaju u ovakvim uslovima. Zbog toga je važno da pristup stazi bude mek, bez puno forsaža i sa osjećajem za okruženje. Kako i na koji način prići onim karakterističnim delovima staze, kao što su prelomnice, evo. Znači, ne zaletati se na prelomnicama, biti maksimalno oprezan u tom delu, a onda sebi dati malo na volju i pustiti koliko god je moguće skiju brzo tamo da je to realno u redu. Evo, sad idemo srednjim delom staze, di Prampero. Dolazimo do prelomnice koja je uvek problematična jer sužava teren i ne daje mnogo prostora za kvalitetnije rešenje. Ako uđete neoprezno, i evo nas ovde na završnom delu staze, tačnije na poslednjoj trećini, gde ćemo ići desnim delom za obilaznicom, za tu malo dana više gasa na dobijanje brzine. Znači, posle na merenju kakav je bio rezultat, ali ovde su brzine na takmičenjima iznad 100 km na sat. Normalno, kada nije ovako u plusu vreme, kada su temperature niže i kada je staza tvrđa. Evo nas ovde, pred finalnim šusom, stičemo brzo i da obići spore skijaše i sad se spremamo za ovaj najizazovniji deo. Tako, evo tu idemo, direktno idemo dole. Direktno idemo dole. I evo nas, tako to izgleda kada nije baš idealno, ali može lepo da se skije. Tako da, evo, to je početna stanica. Ovako to izgleda dole, mnogo pitomije, mnogo lepše. U svakom slučaju, lepo imati ovakvo iskustvo i vidjeti kako izgleda ova staza, kada nije baš sve idealno. Pozdravljam vas samo za vas, vaš teskijaš i ski inspektor Tika Simić.